Pozdrav, moje ime je Ćutolog, javljam se iz Portoroža i danas ću govoriti o razlici između Radovana Damjanovića i Miroljuba Petrovića, bar kako ja vidim. Njih dvojica se bave sličnim stvarima, znači srpstvom, Srbima i ostalo, istorijom, ali po meni na drugačiji način. Obojica su duhoviti, imaju harizmu, imaju neku priču i zanimljivo ih je slušati, to definitivno. Samo što Radovana ističem kao čoveka koji je potkovan činjenicama, nekim dokazima, ima za nešto da se uhvati, ima nekog da citira. Dok nekako Miroljub, njegova priča po meni visi u vazduhu. Nema on te, on ima neke knjige, ima neke pisce, ali nekako, ne znam, ne može za čovek da ga uhvati ni za glavu, ni za rep. Priča, on tu neke priče i sve to ima, neke knjige spominje i tako dalje. A nekako mi visi, nije potkovan, prosto nije potkovan, visi u vazduhu, uverljiv je, to je njegova snaga, najvažnija. Stvarno čovjek ono, bukvalno kad ga slušaš, uverljiv je, neverovatno je uverljiv, svaka mu čast. I to je, ima tu harizmu, ima tu sve on ima, ali nema tu potkovanost ko što Radovan ima. Takođe, nekim navratima me Miroljub strašno iznervira, iznervira me iz tog razloga što priča neke gluposti, na primjer nešto je od Steva Bradovića neke gluposti pričao. Čovjek govorio 17 jezika, ne znam, ono, bio ultra, ono, intelektualac svetskog i ranga i sve to, znači, baš je bio jak lik u svakom smislu, znači, on njega opljuje, ne znam, pričao o nekoj poljoprivredi, kao neki Jevreji su dolazili, kao gledali kod nas kako ima, oni su u pustinji napravili poljoprivredu, a mi imamo toliko, pa kao, ne znam, Dunav je veliki, pa mi bi navodnjali, pa ono, i onda on priča tako kao ne možemo bez hrane, ali možemo bez kompjutera. Pa ne možeš ni bez kompjutera, čoveče, kako ti zamišljaš da su oni napravili tu tehnologiju? Oni su tu tehnologiju, odnosno oni su tu poljoprivredu napravili s tehnologijom. Znači, ti treba da imaš prinose, ti treba da to funkcioniše sve. Znači, jedno i drugo je povezano. Nemaš ti u kameno doba da se vratiš da to radiš. To kažem, kad neku takvu glupost odmah mora da ugasim odmah. Znači, iznervira me totalno. To mi je ono, baš zasmeta. I ono što je interesantno, na primjer, Radovan kad nešto ne zna, kad on kaže nešto ne znam, ili nije utvrđeno, ili nisam siguran, ili tako nešto, kod ovoga ne, on sve zna, sve ume, sve može, znači to, on bukvalno sve zna, ono, bukvalno poznaje, ono, sve, znači nema šta ne zna taj čovjek, to mi je nevjerojatno, i na kraju dođemo do tog osjećaja koji meni kaže, ako na kraju se završi s tim, osjećaja da nekako Miroljubu ne mogu verovati, a Radovanu mogu, jer imam osjećaj da je potkova, ne znam, nekako, osjećam da ima tu neku priču na nečemu da to stoji. Ovo me nekako stoji u vazduhu, iz tog osjećaja na kraju proizilazi sve. Jer ipak ne mogu ja sad da čitam sve te knjige koje čito jedan i drugi, pa sad da gledam da li ovaj i ovo, nekako na kraju se mora svesti na tu veru, kako god okreneš, eto. Toliko o tome i onda pričamo sledećom prilikom. A vi kažete šta mislite o Miroljubu i o Radovanu Damjanoviću. Pozdrav!